poena. Molim, pozdravite sada već našeg, domaćeg, Cezara Garciju. Dobro večer, Serbiju, hvala Dragana! Rosa, sigo se nota! Dobro večer, dobro večer! Dobro večer! Ajmo, Dragana! Nosa, nosa, ha sido se mata. Ay, se te pego, ay, ay, se te pego. Delicia, delicia, ha sido se mata. Ay, se te pego, ay, ay, se te pego. Bravo! Hvala, nena, hvala, Čurukan! Dobro večer, Dragana! Mi Uklopili smo danas se. u kombinaciji. Uklopili smo se večeras. Odlično izgledaš, Cezare. Jesi se raspevao, jesi se spremio? Spreman sam, ima dosta ljudi danas. Zaboravio sam još jedan detalj vis-a-vis one utakmice. Na toj utakmici je, Vratimo se na kratko. Slušam. na toj utakmici je Hadžibegić promašio penal. Izvini, Cezar. Meni je impresivno to čega se sve on seća i što ima potrebu to da podeli. Hvala ti, Nele. Hvala ti. Nema Meni na je to čemu, u redu. nema na čemu. Cezare, evo sad smo spremni za muziku, zaokružili smo ovu sportsku A igru. ko je rekao Igita? Iguita. Gita. Igita. Tako je. Sasto Valderrama isto. A istu kosu, da. Da, isto kao. Samo što on imao dužu, da. Ali znaš Spreman, kako? Sad da ti objasnim. Valderrama je igrao malo poučenije. To je to. Evo, On je odoh igrao ja. poučenije. Odoh A, ja. izvini. Odoh ja. Vi možete vi tu malo da se dogovorite. Raspevaj se, Cezare, spremi se. Evo šta će Cezar učiniti za vas večeras. U svom stilu će otpevati poznatu pesmu koje prepozna, prvi se javi, da tačan i kompletan odgovor, osvojit će 4 poena. Oki će osvojiti Spreman. 4 poena. I spava čuvanteja. Tura, taranara. Rudi, Javio nam se Saša. Rudi, baby doll. Rudi, baby doll, bravo. I za Sašu i za Stefana. Bravo, Cezare! Hvala. Woo!